Milice, ti si navikla da poziraš pred objektivom naših fotografa iz magazina Story. Kako si se danas provela sa nama? Zaista sam uživala, cijelo društvo me oduševilo, na čelu sa Ivanom naravno. Ivana nekako uvek zna šta da izabere za mene i zna kako ja to da ponesem, zna da to mogu da ponesem i jednostavno mi je zadovoljstvo i srećna sam jako. Velimire, reci mi kako si se ti proveo danas sa nama? Sjajno sam se proveo, baš je bilo simpatično, interesantno, prvi put da u stvari ikad radim nešto što se tiče fashion, pa i uradio bi opet. I kako si se našao u ulozi manekena na jedan dan? Bilo je lako za mene, zato što sam trebao samo da budem normalan, skroman i tako, bilo je super i bilo je lako za mene, zato što inače ja ne volim da se nasmijem, pa je ovo bilo mnogo lakše. Ne zbije šale? Ne, nema šale sa mnom. Uvek te vidim u nekim šik modnim kombinacijama, kako ih ti biraš? Pa ne znam, ja uvek nosim ono što mi baš paše, u stvari ono u čemu se osjećam najbolje. Nebitno je da li košta 2 eura ili 222 ili 2000. Ja uvek volim nešto neobično, uvek volim da se razlikujem od ostali, kao na terenu, tako i u nekim odnevnim kombinacijama. Reci mi, bez kog modnog aksesuara ti ne možeš? Generalno kao plivač meni ne treba ništa, samo gaćica, ali... Meni treba farmerke, kad god izađem, volim da nosim farmerke, iako je u Dubaju 50 stepeni. Aktivna si na društvenim mrežama, posebno na Instagramu, koliko iskreno vremena provodiš na internetu? Pa, znate koliko vremena? Pa ja mislim za sve da mi treba 5 minuta. Ja postavim sliku, vidim komentare i izađem. I tako neki 3-4 puta dnevno lajkujem nešto što je uz put ili ne. Uopšte ne gledam u druge profile, niti me zanima. Ne provodim zaista puno vremena. Jednostavno uživam da postavim neku sliku zanimljivu i to mi je nekako jednokratno zadovoljstvo i sekundarno, što bih ja rekla. Kad me pitao koliko minuta si na internetu, ja kažem pa samo minut. Uđem, postavim sliku, vidim šta ima i izađem. Jednostavno, jako. U čemu se razlikuje život u Dubaju i u Beogradu? Pa, ništa puno, samo malo su drugačiji ljudi, naravno, ima više kulture, ono, kulturalne stvari tamo, ali generalno su isti, mnogo su duhoviti ovdje i mnogo su duhoviti i tamo. Jel znaš arapski? Znam malo, vrlo malo, ono, da mogu da provedem tamo, da, mogu, ali generalno nisam baš nešto naučio najbolje. Reci mi, kako bi prišao devojci na arapskom? Pa rekao bi salamu alaikum kejf halek habibi, što znači dobar dan, kako ste moj ljubav. A videli smo preko Instagrama baš da si bila u Americi, sada skoro. Čime te je LA oduševio? Pa LA je fascinantan grad, ja sam oduševljena zaista njim, ja sam prvi put u Americi uopšte i zahvalna sam svojoj sestri što je ove godine otišla tamo da igra. I kako je bilo, izvini što te prekidam, gledati sestru na terenu? Bila sam ponosna na nju, uživala sam kao i uvijek, zaista ne bih našla tu riječ koja bi bila dovoljna da opiše tu moju sreću i zadovoljstvo dok je gledam, dok rastura tamo na terenu, osim toga što prelijepo i izgleda. I presrećna sam, ne znam, LA je za mene grad i snova, ne bih mogla tamo da živim, odmah ću da se ogradim. Zbog čega? Pa zato što, zbog hrane najviše, ja nisam navikla na takvu hranu, naravno možemo se i zdravo hraniti i kupovati u posebnim prodavnicama i sve to, ali nekako mi je sve to teško, ne pada mi uopšte lako, ja sam navikla da se hranim zdravo kao što i znate i ne odgovara mi taj način ishrane. Reci mi ti kao plivač u... U usponu snage, što kažem, tek ćeš da se ostvariš, tek ćemo vidjeti rezultate i do sada smo vidjeli. Kako devojke reaguju na tebe? Pa ne znam baš, nisam imao to priliku da baš to osjetim generalno i ne gledam zato što naravno imam devojku i to je najbitnije, znači, ali mislim da me vole, ne znam. Jel imponuje? Ne, stvarno ne znam. Spremaš se za Rio, kako teku pripreme? Ova godina naravno nije bila najbolja, ali to mi dao dodatnu motivaciju za sljedeće godine. Naravno, ja ću dati sve od sebe kako god i vidit ćemo što se desi. Obišla si dosta muzeja, muzej voštanih figura, verovali ne Guinnessa. Šta ti je ostalo najviše u sećanju? Pa ne znam, najviše mi je ostalo u sećanju najmanja žena na svijetu. Znači, toliko je bila mala da sam ja gledala u nju i nisam mogla da verujem. Ana je rekla, da, rekla sam ti ja da će tako biti. Znači, sve je fascinantno.
i Guinnessovi rekord i voštane figure, ali najviše sam se oduševila Angelinom Jolie i Marilyn Monroe, zato što ih volim i zato što su zaista fascinantne žene i prelepe žene, meni najlepše na svetu. Tamo ti je sestra, ali šta ti je falilo dok si bila tamo ovde? Mrvica i? Mrvica i dečko najviše. Fali mi Beograd uvijek, kad god odem radom se vraćam, ali ovaj put sam zaista jedva čekala da vidim dečka.